Malo pre smo u pregledu štampe imali fotografiju Nade Topčagić koja je osvanula na svim društvenim mrežama i na svim portalima. Sada telefonskim putem imamo i Nadu Topčagić uživo u Grand magazinu. Nado, dobar dan. Dobar dan svima vama, dobar dan Žile tebi i svima vama u studiju. Dobar dan svim gledaocima Grand televizije. Ljubi vas i voli Nadica Top. Nadice Top, šta si ti to napravila juče, pa su svi pisali i svi šerovali tvoju fotografiju, ali komentari ispod fotografije su bili, to je prirodna lepota. Pa jeste, znaš, da juče je bilo sumorno vreme, onako baš i kao i danas, onako, rekao, ajde se nešto dešava, onda sam počela neke slike svoje, onako, da nešto pretražujem i nađem tu sliku fotografiju, jel me dobro čujete? Odlično te čujemo. Da, i onda samo ja rekao, kajde ovo bilo Suzi i ja, a prvo me Suzi zvala nešto privatno i onda sam se setila, nisam joj ošte rekla da imamo tu sliku, ne znam da li se ona seća ošte. To je bilo davno neki 86. godine, baš znam kad je bilo, i to je bilo u Kumboru, znači nisu njivice koje neko se javio da to je iz njivica. Mislim, znate šta mi je, Žile, vrlo mi je onako, bila sam... baš onako presrećna kad sam našla tu fotografiju i vidjela sam Crnu Goru kako je gledala tada, taj Kumbor i ošte ta druga strana, ta možete to more, taj Kotorski zaliv. Kako je to tada izgledalo i to me vidjelo da nemam ništa, vidite, takva divljina i rekao, jao Bože, što nisam u tom vremenu. Međutim, sad svi znamo kako je sve to izgrađeno, da više jako malo ima tih zelenih. Ti brda gore, sve to naseljene, tako mi nešto i sjetila smo se baš trenutaka tada kad smo, Suzane, ja kad sam videla moju Nivea kremu, jer to je bilo vreme Nivea kreme i danas je, nema veze, ali ja sam se sjetila moje rane, mladosti i ne znam šta je nekome to vidiš, prvo niti je šta vulgarno, ni ništa, to toliko čedno smo izgledali. Nado, a ko je bolji toples imao, ti ili Suzana Mančić, za koje su se ljudi tad više okretali? Na ovim fotografijama ste obe dobile mnogo komentara i to pozitivnih. Pa dobro, znaš šta, ja sam tada to posle nešto porođaja moga, to je bilo godinu dana sam imala Mikicu, porodila sam se pa sam malo to izgledala kao pljeskavica. Smešno mi je. Moje sisice su bile malo kao pljeskavice zdudane. A Suzana je tada bila baš onako u punom jeku devojka, baš prava devojka, to vam pričam. A ja sam tu posle porođaja, vidi se malo ali nema veze, to je ta priroda koja je, to je ta prirodna lepota koja... ništa vulgarno, čedno izgleda, to i te grudi. Posle su vidim juče, ne znam, Instagram ko je to, kao joj, skinuli su to. Svi su zvali da pitaju zašto je to skinuto, zašto je nestalo. Jao, zbog grudi, gde su grudi tamo, pogotovo ja ko dečko, bog ti, kakve grudi. A danas da vidim, juče odmah po nekim novinama, to su razjapljene noge, sine, to su dignute noge do neba. To ću da ti kažem, i to može da ide, a te sitice neke tamo, mislim, grudi koje, ko deškići, to malo, danas svi muškarci imaju veće grudi nego tad ja. Dobro, Nado, ali, na primjer, evo, Dara Bubamare rekla da su njene fotografije tog tipa slučajno objavljene i da to, a ti si ovo sasvim namerno uradila. Ne, ja sam to namerno, baš namerno. Ma kakvi slučajno, kako može slučajno? Kad neko kaže, jo, neko našao po slučajno, kakav slučajno to si ti, bre, nemoj da pričaš. Mislim, takve gluposti, ja sam to namerno pustila. Niko mi se nije javljao, mogu, mislim, moj Mikica i sve to, kako moj. Nego je se javila Suzana Mančić tebi, videli smo na društvenim mrežama se oglasila i rekla da je to bilo neko lepo, srećno vreme i da ona nije ljuta, je se tebi javila posle toga? Nismo se nešto dogovarali, nazve, posle toga se nisam, zato sam ja bila u nekim obavezama i ona u svojim obavezama, nalazimo se mi sutra, mislim Žile da ćeš i ti sutra, ćemo se svi naći i malo ćemo prokomentarisati, baš o tome dođi sa kamerom, ja mislim da ćeš dođi sa kamermanom. Dolazimo, Nado, sutra, promocija knjige Zorane Šulc, nego mene zanima da li biste ti, Suzana, ponovo stale ispred Zlajinog objektiva da vas sad slika i da vidimo fotografiju pre i posle 30 godina? Da.
Ja sam ostala ista. Misli, što se moji grudi tiče, ja sam ista. Ne znam sve kod Suzane malo ovaj, da li se malo porasle grudi, ne znam. Pa malo su porasle zato što je stavila silikone, bar ona tako kaže. Nema veze. Bilo bi dobro da se... Ništa. Dobro, žire, to ćemo, šalim se vama. Ništa, Nado, dolazimo mi sutra, pa ako ste raspoloženi, vidjet ćemo sa Suzanom, ako ste raspoložene, da to pokažete pred našom kamerom. Samo što ćemo to morati možda da pustimo tek negde posle 22 sata. Znaš, kakvi su ovi propisi? Sve drugo može, ali gole grudi Suzane Mančić i Nade Topčagić nikako u medije. Ja, to ti hoću kažem, a tamo kreveti kad se ljuljaju škripe, nije bitno to ništa. Znači, to ništa, je sve dozvoljeno i ne mogu da verujem. Jer kad sam bila, pa šta, kakve grudi, da je to, da su velike grudi, pa da sad i svugde vidiš i velike grudi, bre, ove, pune silikoni, nije bitno da li silikoni ili ne, to su baloni, bre, od grudi, i to se ne prekriva. A naše male sisice, pogotovo moje, su prekrivene. Pa baš pravično. Ništa, Nado, puno ti hvala na današnjem uključenju. Ja se nadam da se vidimo iduće nedelje ovde u studiju. Imamo mi o mnogo čemu da pričamo i da promovišemo Nadinu zimnicu, koja će uskoro postati brend u Srbiji, ali tako o tome ćemo sledeći put. Hvala puno. Sve vas pozdravljam i ljubim. Hvala puno i tebi. Pozdravite mi Sinišu Medića puno i tebe, Žile. Ljubim i sve vaše gledalce. Ljubi vas i voli Nadica Top iz Banovaca direktno. Dakle, to može samo Nada Top. Nadica, čao. Pozdrav Nadi, a mi nastavljamo našu emisiju i da poslušamo, naravno, njenu pesmu. A uskoro će nam se ovde u studiju pridružiti Marina Stankić, zatim Ilda Šaulića. Imamo mi još dosta iznenađenja, zato do 15 sati ostanite uz Grand Magazine.